Evo, posle 3000 metara ponovo na zemlji. Tišina. Tišina. Devojka, žena dolazi. Ti si sledeća. Ti si sledeća sa 4000 metara. 4000. Jel tako? I šta da preporučimo svima? Odmah sutra. To je to, a? To je to. Ajde pa se, ajde vidimo na, posle, na 4000. Da isprobamo novu kameru. Može. Bravo majstore.